Godišnje se u svetu proizvede 460 miliona tona plastike. A taj broj se u poslednjoj deceniji udvostručio, iako mnoge države u EU donose propise o smanjenju proizvodnje i proizvoda od plastike. 22 miliona tona plastičnih predmeta završi u prirodi svake godine. Završavaju u rekama, morima, okeanima, jezerima, šumama, na ulici. Koliko nam je vremena potrebno da očistimo ono što smo decenijama bacali bez ikakvog plana? Da li smo svesni šta smo zbog toga uradili prirodi? O tome jutros razgovaramo sa Milicom Lukić iz ekspertske mreže za upravljanje otpadom Green Loop i Mihajlom Doskovićem, izvršnim direktorom za poslove reciklaže JKP Gradska čistoća. Javno-komunalno preduzeće. Dobro, javno-komunalno preduzeće. Znaju gledalci. Znaju gledalci. Ne zna, znam, na televiziji nema skraćenica. Dobro, izvini. Dobar dan vam želimo i dobro jutro. Dobro jutro. Šta sam teo da pitam? Kaže nama podatak da se u Srbiji reciklira svega 7-8% otpada. Prvo, je li to tačno? Reciklira se oko prilike 3%, dok ostalo se najčešće iskorišćava energetski u cementarama kod nas, tako da to obuhvata tih 7%. I tako prilike dođe do 7-8%? Da. Koliko u principu je potrebno, koji procenat dostići da bi mogli da kažemo, ajde kažem, ispunjavamo evropske standarde, zatvorit ćemo nekada u budućnosti ono poglavlje sa ekologijom? Imamo jako puno to da radimo. Evropska direktiva vezana za otpad i posebno ambalažni je vrlo jasna i striktna. Pa evo, mogu da kažem da u Hrvatskoj taj procenat iznosi nekih 30% za reciklažu. U Sloveniji oni su stigli čak i do 60%. Slovenija je jedna od 9 zemalja Evropske unije pored Nemačke, Austrije, Češke, Belgije, Holandije i drugih zemalja koje uspevaju da održe zaista taj jako visok nivo. Tako da mi smo tek na nekom početku primarne separacije otpada i razvoja reciklažne industrije, ali tu smo da popravljamo sve što možemo da popravimo. Nažalost, količina ambalažnog otpada je u porastu, kako u svetu, tako i kod nas. U Evropi godišnje proizvedemo oko 80 miliona tona ambalažnog otpada, dominira plastika i to su najnoviji podaci koje je Evropska unija objavila baš 8. juna. Dostupen je novi izveštaj o ambalaži, ambalažnom otpadu i generalno otpadu u Evropi, tako da ko je zainteresovan može da se dodatno informiše. Mogu da pitam gospodina Doskovića, šta je to što se u Beogradu reciklira? U Beogradu se reciklira sve ono što se generiše u kućnom domaćinstvu. To se najviše gleda, to je papir, karton, novina, plastična ambalaža, metalna ambalaža, staklena ambalaža, PET ambalaža. U kući se generiše i električni i elektronski otpad. Tako da Beograđani u poslednjih nekoliko godina dosta recikliraju i elektronski i električni otpad. Od prošle godine smo počeli sa tretmanom i kabastog otpada. Kabasti otpad na pogonima gradske čistoće, to je sav onaj namještaj iz kućnog i kancelarijskog domaćinstva. Pa ovaj procenat, negde koleginice, po našim analizama, blizu smo i sa 10% ako uvrstimo električni i elektronski otpad. To su baterije i stari kompjuteri. Baterije spadaju posebne tokove otpada. To je opasan otpad koji se generiše u kućnom domaćinstvu. Nije on toliko opasan, ali se negde po indeksnom broju vodi kao opasan otpad. To su baterije, neonske sijalice i sl. To kao ne bi trebali da bacamo u kontejner? Ne bi trebali da bacamo u kontejner. A gde da bacamo? Pa evo, imate na pogonima gradske čistoće mobilne centre koji su namenjeni za odlaganje specijalnih, to jeste posebnih tokova otpada, gde možete odložiti akumulatore, neonske sijalice, baterije, ulja i sl. A koji je procenat koji otpada da se reciklira u Beogradu, jeste nam to rekli? Rekli smo negde oko 10%. Koleginica jeste, ali ako uvrstimo ovaj kabasti otpad sa kojim smo krenuli u prošloj, tako je 10%. Ja sam da vas pitam, može li se to možda u tonama? Uslov za reciklažu? Može, naravno. U tonama?
Pa može, ako uzmemo u obzir da se negde godišnje generiše u Beogradu 600.000 tona komunalnog otpada, negde oko 60.000 tona je reciklabilnog otpada, teško je otačim tačnim procentima govoriti, ali je dobro. Drago mi je što postoje ljudi koji mnogo više govore o reciklaži, da pokušavaju da podignemo ove procente, kao što je u nekim zemljama u okruženju, rekla je koleginica, Slovenija je ta koja je možda i lider u Evropi, ali na dobrom smo putu. Razgovarali smo sa ljudima iz Slovenije. Sve ono što kojim putem idemo, oni su taj put prošli, tako da smo na dobrom putu da podignemo procente reciklaže u Beogradu i u Srbiji. Da bi se podigli ti procenti, potrebno je da postoje ovi kontejneri gde se razvrstava, je li tako? Tako je. Otpad. Tako je. Na koliko mesta ili koliko takvih kontejnera ima u Beogradu, a koliko treba da ih bude? Pa svi Beograđani imaju mogućnost da recikliraju. Znači, pojasnit ću, oni koji žive u kolektivnom tipu stanovanja imaju eko kese koje mogu besplatno da dobiju da recikliraju, čak i da dobiju popust na računu infostana na stavku sakupljanja i transport komunalnog otpada. Znači, sasvim besplatno. Oni koji žive u individualnom tipu stanovanja u kućama, znači dobili su plave kante, pored zelene kante za reciklažu. Za komunalni otpad dobili su plave kante. Mi smo prošle godine podelili 60.000 plavih kanti za reciklažu. U zadnjih nekoliko godina smo instalirali 1500 podzemnih kontejnera, tačno 1502 na teritoriji grada Beograda. Postavili smo 420 posuda za staklo, to jeste zvona za odlaganje staklene ambalaže. Imamo 96 ostrva, reciklažnih ostrva za odlaganje reciklabila. Te posude su brendirane. Naravno, mi kao društveno odgovorno preduzeće se trudimo da stvorimo što bolje uslove građanima da recikliraju, ali svi koji žele mogu da recikliraju. Trudimo se da stvorimo što bolje uslove. Gospođo Lukić, izvini Zorane, šta je osim, da kažemo, plastike, najveći problem za životnu sredinu? Plastici, ako se ne varam, treba koliko ono, 1000 godina za... Znam da ne lupim podatak, znam da se kese ove što koristimo kad kupujemo u prodavnicama hleb i tako dalje. Razrađuju za 200 godina. 250 godina. Je to tačno? Pa one se razgrađuju zapravo na mikroplastiku, odnosno ne razgrađuju se u potpunosti, već dolaze do tog raspadanja na mikročestice, koje kasnije kupe druge polutante iz životne sredine poput teških metala i kroz lanac ishrane, znači iz zemljišta prvo biljke, vodu, pa kasnije dospevaju u naš organizam. Naučnici sa prestižnih univerziteta, kako u SAD-u, tako i u Velikoj Britaniji, su radili ispitivanje koje su utvrdili da se mikroplastika već sada nalazi u preko 40 organa i tkiva, što odraslih osoba. Prošle godine izašla jedna studija u renomiranom naučnom časopisu koji je dostupan u svim relevantnim naučnim bazama, gde je utvrđeno da se nalazi čak i u placenti novorođenčade, što je posebno zabrinjavajuće. Što se tiče samo komunalnog otpada iz domaćinstva, plastika dominira kada govorimo o ambalaži. Ekspertska mreža, čiji sam deo, prošle godine je radila na jednom zaista velikom projektu morfološke analize komunalnog otpada u velikom broju komunalnih preduzeća u Srbiji, što na severu, u Vojvodini, što na jugu, u istoku, u zapadu. I zaista imali smo priliku da obiđemo veliki broj komunalnih preduzeća i da uradimo analizu otpada. I došli smo do tog nekog saznanja da postoji čak preko 12 različitih tipova plastične ambalaže koju srećemo u našim domaćinstvima, što znači čiste plastike, što plastike kombinovane sa drugim materijalima, da se od toga kod nas najčešće reciklira samo dve, PET ambalaža i PP plastika, odnosno neka tvrđa plastika. Nažalost, najveći deo plastične ambalaže kod nas sada završava na deponijama, jer ne postoji trenutno ne postoji mogućnost da ta plastika bude na neki način iskorišćena. A kako to u Evropi? Kako, na primjer, Švedska izvozi otpad?
Pa, nije to jednostavna priča. Je li to neka skupa mašina koja bi reciklirala plastiku u nešto što posle može da se koristi? Postoje različite i tretmani plastike, postoje hemijska piroliza, postoji mehanička prerada plastike, to je, na primjer, PET flaše koje su nam najpoznatije, ali najveći deo što se tiče plastičnog otpada prosto nije ekonomski isplativo sakupljati i reciklirati, pa se iskorišćava energetski. U Evropskoj uniji sada postoji tačno 505, mi to kolektivno nazivamo spalionice, ali to su zapravo postrojenja koja se bave energetskim iskorišćavanjem otpada za proizvodnju toplotne i energetske energije i toplotne i električne energije, ali zaista se rade po vrlo strogim standardima. Zagađuje okolinu, mora da ima neke filtere. Apsolutno, to su vrlo složena, kompleksna postrojenja. Ja sam i posetila neko od tih evropskih postrojenja i evo od jeseni bi trebalo da počne sa radom jedna takva energana u Beogradu, čiji projekat jeste urađen u skladu sa BAT tehnologijama. To su te najbolje dostupne tehnologije, poštuje se evropsko zakonodavstvo i ja se nadam da će bar na neki način biti rešen problem ne samo plastičnog, već i komunalnog otpada. Ali ono što je po meni mnogo bitnije jeste da oni koji stavljaju ambalažu u promet, da se potrude da ta ambalaža bude reciklabilna, odnosno da ne spaljujemo, već da recikliramo što više, jer tako možemo nešto što je postalo otpad da iskoristimo više puta. Vi kada spalite, to je jednom otišlo. Ali uz takvu opremu koja, jel će to biti u Vinči? U Vinči spalionica. Tako je. Znači tu se spaljuje ono što ne može da se reciklira, jel tako? I tu će se prizvati šta? To je cilj. Toplota ili struja? I toplota i struje. I toplota. Beograđani će dobiti i toplotu i struju i dobit će ono što do sada nisu imali, neće se više zagađivati zemljište okolo Beograda, neće više procedne vode iz deponije odlaziti u reke, neće više goreti nikada deponija Vinča, deponija, stara deponija koja je negde više od pola veka. I zamislite koje su to količine, je sanirana. Trenutno se komunalni otpad odlaže u sanitarne kasete koje su obložene, procedne vode se prečišćavaju i spuštaju u Dunav, sve do početka rada spalionice. Kada počne sa radom spalionica, to jeste tretman komunalnog otpada, naravno dobijat ćemo električnu, dobijat ćemo toplotnu energiju i dobit ćemo ono što je najvrednije i što nema cenu, nećemo više zagađivati životnu okolinu. Mislim da je to jedan od najvećih projekata u novijoj srpskoj istoriji i to je nešto što je učinjeno možda kada je ova zemlja bila mnogo veća, možda i više novca imalo, nisu mogli tako lako da se usude ovaj projekat, ali mislim od jeseni da Beograd čeka, kada je reč o životnoj sredini, dosta dobrih stvari. Hoćemo da dočekamo. Imam jedno pitanje. Je li može na otpadu da se zaradi? Odnosno, ako ove uspešne zemlje od Slovenije, pa ne znam, Švedske, da li se samo nešto što ima veze sa državom, kao što je javno komunalno preduzeće, bavi time, ili tu ima mesta za privatni sektor, privatnu inicijativu, za kod nas, kako da kažem, postoji u začetku neki privatni sektor, ali on je prilično neorganizovan. Govorimo pre svega romskim porodicama koje ja viđam u mom kraju, koje se bave time. Ja moram da se zahvalim pre svega svim našim sakupljačima sekundarnih sirovina. Oni jesu neformalni, ali zapravo na njihovom radu i zavisi reciklažna industrija u našoj zemlji, jer oni sakupe preko 70% reciklabila koji su u našoj zemlji dostupni. Tako da mi treba da radimo na razvoju sistema da se ti ljudi uključe u regularne tokove rade i da dobiju zaista prava kao radnici koji jako puno doprinose
ovom sektoru, jer bez njih realno mi građani još uvek ne umemo baš toliko dobro da razvrstavamo. Infrastruktura, odnosno posude i kante jesu neophodne, ali mi i dalje imamo to veliko nepoverenje građana koji nisu baš sigurni da ono što se ubaci u reciklabilne posude, da će to zaista i otići na reciklažu. Ja se bavim edukacijom i kroz rad na Univerzitetu u Beogradu i kroz Green Loop ekspertsku mrežu. Radim i sa omladinom, studentima, srednjoškolcima, ali takođe učestvujem i u edukaciji odraslih osoba. I do sada za ovih 6-7 godina održala sam izuzetno veliki broj edukacije, gotovo na svakoj dobijem pitanje pa zašto mi to da radimo kada to sve odlazi jednim kamionom. Postoji razlog zašto se to radi tako. Građani treba da znaju da postoje linije za sortiranje, da radnici tamo razdvajaju otpad na komponente. Tako da, pošto smo pri kraju, imamo još minut. Niste nam rekli kakve su kazne za te neposlužne koji ne recikliraju tamo gde treba? Što se tiče kazni, da, kazne su neke propisane, ali nažalost, ja mislim da ta kaznena politika još nešto ne radi mnogo. Međutim, ono što želim za kraj da naglasim, da bismo rešili problem ambalažnog otpada, pre svega plastičnog, ali i stakla koje smo pominjali, nama je neophodan depozitni sistem. Ko ne zna, a mnogi znaju, oni koji su bili posebno u inostranstvu, tamo za svaku flašicu, tetrapak, staklenu bocu, pet bocu u supermarketima možete da kroz depozitni sistem dobijete novac nazad, odnosno poznati sistem kaucije. Ukoliko zaista želimo, ja evo apelujem na ministarstvo da što pre, ministarstvo životne sredine, da što pre uvedemo depozitni sistem. Depozitni sistem, mislim i procena depozitnog sistema u inostranstvu je jako mali koji učestvuje. Moramo da se uključimo kompletno društvo, mora da se uključe sve institucije, mediji su mnogo važni, bez vas ne možemo ništa da uradimo. Hvala vam. I mislim da nas... vrede i kazne, da. Da li imamo obavezu? Pa imamo obavezu prema sami sebi, prema budućim pokolenjima. To je najveća obaveza koja postoji. Mislim da svi moramo da poradimo na povećanju... Ajde da radimo, ali moramo sada da idemo na vešta. Hvala vam.